Vi se pojavljujete kao tekstopisac na ovogodišnjem Uteksovom festivalu. I kompozitor i tekstopisac. Koji izvodi vaše pesme? Slovika Milsko, Colorado, tako. Vi pišete samo tekstove za komponovanje ili možemo da očekujemo neku zbirku pesama uskoro? 5 zbirki pesama sam izdao, a radio sam malo više pesama, radio sam za Božu Vorotovića, pesmu Nikad više ja voleti neću u studiju Indians Novi Sad i moja melodija i tekst. Radio sam za band Nikad nije kasno, melodija, tekst mlad sam bio, oni su iz Bijeljne. Radio sam za Zoki band 3 pesme, 2 su moje kompozicije, jedna je tekst. Radio sam za Ljubišu Periću Kokiš. Sad radim komplet album Radomiru Raši Popadiću iz Ciriha. Ima mnogo saradnje. A vi ste baš uspešni. Mi vam želimo još puno ovakvih pesama. Da pomenem, uradio sam pesmu za Bobana Višnjića, isto veliki čovek. Pesma je strašna, znači isto tekst i melodija. Ja potpisujem, tako. I sarađujem najviše sa studijom muzičke atelje Saša Marko na Ubu, Jošava, i studio Indians Novi Sad. Mi vam želimo još puno uspeha u daljem radu. Hvala vam, hvala.